dan, još jednom svima. Hvala vam što ste se zadržali, oni koji su prisutni. Veliko nam je zadovoljstvo što smo ovdje danas s gostima kod naših partnera Dečijeg beogradskog maratona. Hvala Andriji Đeriću, hvala Jeleni Radoviću. Hvala Darko kao domaćin i danas se još jednom dodatno posebno ulozi. Stavljamo se sa mnoti da pristamo na ovu vrlo važnu temu koju već neko vreme želimo da obradimo, a to je taj fenomen nagrađivanja dece u sportu. Darko, vi imate ovdje jednu pozitivnu praksu koju primenjujete i jednu specijalnu nagradu za najmlađe u okviru dječjeg maratona. Tako je, molim malo više da nam kaže ko je to osmislio, ko je to zapravo nagrada i kako dosta doživljavaju. To je nagrada u sekundi koja je osmislena dan, znači 28. Sada će biti 28. dan dječjeg maratona i negdje na trećem po redu događaju. Su upravo Bode Minković i Josip Tišma došli na ideju kada su vidjeli kako su reakcije i emocije onih koji nisu prva tri, da kažemo, nagrađivana mesta, a oni su došli na ideju da se napravi ta nagrada takozvana super tuž. Jer je dostala se to da je veliki broj dece tokom godine uključeno u kvalifikaciju u svim predškolskim ustanovama na teritoriji grada Beograda. I generalno ova priča nema kotizacije, nije ništa se ne plaća da bi se učestvovao, nego je ovo jedna promotivna aktivnost pred najavom velikog dobrostva maratona i obrstvojati na teritoriji grada u kojem radimo, živimo i tako dalje. Znači, kako to se stavlja da je tokom godine uključeno u kvalifikacije i onda nekih 150 najboljih preškolaca iz svih ustanova dolazi na finalne trke u završni vrst. I to bude neki 12 ili 13 grupa koje se takmiče po isto toliko dece koje miksamo u naravno ženske muške i onda je posljednja da kažemo finalna trka sa pobednicima miksama. I sad dosta se to da imamo naravno prvo drugo prošle mesto i u toj finalnoj trci se posljednji takmiče koji dođe kroz finu kapiju je nekako uvek sužan i uvek nekako dosta da traži vasitate i roditelje ne bi li našao neku utihu. I kad vam pasimo da gledaju nagradu za super puža, oni su većni od pobjede. Jer to je nekako moment koji želimo da izazovemo kod dete da ne bitno pobjediti, da se bitno učestvovati. To je klijetica koju mi od malih nogu smo kao neko ko se bavi u profesionalnom sportom, zna i koga su učili na taj način i zaista stojim iza toga što je jeste najbitnije od svega. Tako da to je nekako uvertira za ono što ćemo pričati, ali generalno super puž i iza ideje super puža stoje Boda Ninković i Josip Tišma, mi su organizatori dječjeg maratona sa idejom da je i sa parolom da je važno učestvovati u tako nekoj tradiciji. I oni daju jednu jako lepu, jako lep duh i atmosferu. S cijelom tom događaju mi smo prošle godine prvi put bili i stvarno smo se oduševili od te posebne nagrade do čitave atmosfere koja je zaista prava sportska u duhu dječjeg odrastanja, to je naravno nigde. Andrija, ti kao bivši vrhunski sportista, a danas kao sportski psiholog, imao si iskustva sa vaspitavanjem i pripremom za najveće dostignuće u sportu u profesionalnom smislu. Danas radiš sa mladim sportistima, verovatno sa nekom djecom. Kako ti njih savjetuješ i da li je to nagrađivanje nešto što treba da bude krajnji cilj, rezultat i nagrada, pošto znamo da postoji podeljeno mišljenje kao i za mnoge druge teme, neki kažu kako treba to učestvovati, a neki kažu da deca ako ne znam sa prvo mesto i ne razvijem se tehničarski duh, onda to nema pretvoreno tim od svoj. Kako ti kao sportski psiholog
ali se kao zemljiko povijelo da ovaj praktik je stati vratnosti, čuo da se razum to čuo da se stvari vratno tu, ali ako pričamo o djelci, pojenta je da oni učestvuju da se čuo da je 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 kažu da je neko da su se upravljene vezane pa na to je jedno mentalni stan, a to znači da dosta da radi na taj problem na taj se desi u grupu, a na bilo se tiče na kolektajke koji je odlučen u stanjene rezultat. Pogotovo je problematično to u sportu na gdje ima se na primjer u tenisu, gdje bi se sa obrinu koji je upravit, drugo pogledajte na razinu gubitak i to je ono što je uvijek na gubitak. To je vrlo problematično, ali na primjeru se na ovom zakučenju na kompletnom dobro pomakom se dobili neke medalje za specijalno učestvovanje. Znači, vi kao na olimpijadi, vi imate kako god se kvalifikuje na olimpijadu, onda je bilo neku zakupu, neku medalicu za ovu olimpijadu, kao što ste vi rekli, ti ste bili ste bili da sam se nekog te dobili, pa ti da ste bili da vam ste bili kurni. Tako da je se to prikazuje, ali da se ovaj dio da je ono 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 da je
su i sada što je to bilo nagrada, da mogu bilo da je sve po a da se bilo da je u patnikosti da se to je da se reparanci ne, da bi neko atenci ovdje su sam ja bilo ono sam to neko da piše da bi na paralelu igre ono sve što bilo da je 70 godina. Da se mi bilo da je bilo to sveći da je ovo to manje je bilo se uvori, ali se na to pravi to sve što je bilo to neke gradnice koje je to dobro da se mi zvori. Mislim da to nije da važno ovaj staviti u mlade pomaga ljudi sa nekih stopima da su podali sve biti da su vrkući stopice na nekoj svoj vidjeti, ali da li sam biti da da čovjeki i pripadni kolegi našeg boljeg grupa, kako da sam se uzima, ali da je to jedna sam stopica. Jelena, vi radite jedan jako plemenit i poseban posao ispred vaše organizacije u saradnji sa fondacijom Heroji Beograda, Beogradskog maratona. Kako izgleda taj vaš rad i kako su... Evo, ja moram da kažem da je počeo. Ja postavim taj koji postoji 50 godina i okučio jako ono koji je rekao da sam na rezultatim koji sam na rezultatim i dekstavno na nivou bavio sportom, tako da nije da je razvojeno ono podjela. Na sportu, ja sad imam da kažem da je mene prvena sam zdravlja u socijalizaciju naših korisnika. Ja to je ono sad kad neko nešto nekako nešto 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 da bude među tim grupom ljudi koji se
kako mi žive taj život. Osoba sam to, znam što znači, ja znam što to žele da vas ima mnogo pustova, izličenica i na dosta minuta. Tako da, varijanta da ću ja svoju tako podržavati ovdje koje se sportirano dalje na rekranske, da se mora da budu sportu to sigurno, da je to uspiti sada da bude kratne sportu se sjećava se zavisi kod njih, ja ne se budu kao radim koji će biti u stanu i debatirati i nekakvi sadici su sa drugim roditeljima na koga da se danas došava u tim stavama, u tim sportovima. I zato da to je upravo da sam pomenuo, ali ne se pripala tamo našem kroz mjesto, da se mi sam bila ovaj klubu kome sam odrista, kada se na to je sredstvo to selekcije, a da ne se na to selekcije, nego se na to selekcije dovedi još prije petorakine sa i sredem tisa koje tako i zato i stara i svašta nešto, onda se nekako ne pomenu razlikuje, znači nije više to uradilo i došlo da se radi na pravi komentacan način 8 do 10 godina da bi od pionira da se pravi trener i možda klub i njega nešto na kraju i tim ovaj profitira. Mi da se radi na tome da je istim produkta tamo što koji je bitan i na kraju tada je istim zarada koja je nešto što se meni ne piđa. To su mi druga roditelja, upravo je ovo. Znači, ne je tako što da mi postanu upravo kao pravi ljudi, da mogu i pravi vrednosti, da se svojim drugarima prava da vrame napad, ja da me da nato moji se osam i šest godina, još uvijek nemaju telefone, i stvari koje su danas ono dostupne, nije lako odrastanje u današnjem vremenu, odnosno na onom kome smo mi bili, ali nekako sportirati da bude praćen sportit, jer znači taj život znači. Ja kao praćen sportit, to onda sigurno može da pretvrdi, jer i jedna rastrata na nastavom, jedna kurija na koje nisam, koje sam nisam bio, nisam mogli, su svi posjećanja koje imamo, jedan je stavio da smo za kasnije, nisu za kasnije, da smo nešto imati razumevanje za nas. Ja sam nisu 12. bavio se gimnaziju, ja nisam da smo puno razumevanja profesora koji prosto radi svoj posao nam bio prosto fokusik. A zatim toga, kad je znamo na godinu, što ja sam prosto nešto, da nisam na tome, tako da je u tom smislu treba sistem da ima razumevanja prema onima koji su znali sve u tome, na pravi način. I s druge strane da klubovi, odnosno trenari rade na ovaj način na koji su učeni na fakultetu, to je mislim nešto što mora se poštuje tako da. Da, dosta smo pričali i o ulozi sistema i dosta se sada toliko stavlja fokus na roditelje jedan od razloga i zato smo mi započeli tu temu. Delimo se zato što sada većina stvari zašto na roditeljima, sistemski, kroz školu, kroz klubove, jednostavno nije više isti pristup kao što je to možda bilo u vašem i u našem odrastanju. I to je to još jedna stvar o kojoj želimo da pričamo naročito o važnosti obrazovanja. Jer možda je upravo to plus, naročito nakon karijere, u nekoj tranziciji, upravo to što nisu profesori imali možda razumijevanja zbog rezultata i profesionalne karijere, ali ovo to je neka stavljena na to... Možda da kažem samo jednu stavu, ovo što ti sada rekla da idem za sistemi za obrazovanje, dakle, ja koji sam od toga vidio i prvo tako sam ja uvijek sam potpisao i to je da je u klubu, kada sam trebao da otišao sa kluba, sam dano se zove se novi klubu za fakulti za sport Univerzitetu u Beogradu, nije bilo razumijevanje. Fakulte za sport, Univerzitetu Beogradu nema razumijevanja za profesionalni sportista. Dakle, prije mi ne dolazite na predavanje, nemaš pravi za sam ispit. Dakle, ja sada nisam mogao da studiram fakulte za sport u Beogradu. Ja sam fakulte sam upisao. Nakon sada što se karijera, master sam upisao na fakulte za sport u Beogradu i to je ok. Ali hoću da kažem, da kombinacija toga što mi kao profesionalni sportisti i to je iskustva koja je nepredstavljivo, to mi jedan student kroz knjigu ne može da nauči da osjeti, predstavljuje profesionalni sportista, ako se to kripi sa teorijskim znanjem koje je na fakultetu ovaj, tokom studija vratama, dobijemo skupa kvalitetnog trenera koji će se baviti i botom i ovaj, i na kraju zdrava profesionalni sportistima na pravi način. Da, to je nekako. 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 Da, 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 da,
pitanju obrazovanja, kada se postoji pitanju definitivno ima prostora za prilagođavanje. Kad pričamo o tome, ne možemo da se ne prihvatimo jako važne teme koje znači su poslednje godine dana aktualne, nazivamo po svojom pesmu i naroče to kod danstva, naroče to u nekim okolnostima prenosim. Vi imate jedan poseban program koji se promoviše, ne ste li se samo Thank you.
toga da će tome pravno sve bilo tamo zajedno sa velikom takmičenjem, mi smo prijeli pravno koje je bilo rezultat. Na svijetu trenutno je nekom kako u kome potrebno da bi smo radili danas po tom dolazom trenutku. Posle toga da smo se dokupi poput kod nekog prikoga prekladnog tajnog kasta da ćemo da smo potrebno koliko je prekladno tajnog nekom energetskog dolazka. I onda se posle toga I'm going to go to the next one.
to najbolje koji se u sportu i možete da prosimite koje je dobar trener,
i kome da pratite svoju ljeku, pa sutra i ako se nema se to umiri. Ali kad se jedan protečan voditelj koji nema sportsko iskustvo, da zapravo proceni koji je to ljeka, to je isto nešto o čemu Thank you.
Hvala vam i prijatno dan.